Što se tiče objekata i stanja, tu najtačnije informacije može da vam daju ljudi iz štaba, obzirom da prema njima idu informacije, jer ekipe su još uvijek na terenu i tu još Dobro. uvijek nema ni preciznih podataka o broju objekata, niti o nekoj proceni štete. Ali ono što mogu u ovom trenutku da vam kažem da je što se tiče lokalnih i regionalnih puteva, mi smo i već napravili jedan izveštaj. Što se tiče lokalnih puteva, najveći problem je put prema Toplom dolu, Jeste. obzirom da tamo ima i odrona i da ima oštećenja na samom putu. Dobili smo 60 I miliona, Vasić rekao da ono, će to da se... Da. što se tiče regionalnih puteva, imamo problema putu prema Visoko, odnosno ta deonica između Rsovaca i Visočke Ržane. Znači, tu ima Evo oštećenja kanjon Jerma. na kolovozu. Kanjon Jerma jeste problem i to je jedan regionalni put. Znači, to su neka najkritičnija mesta. Imamo problem sa mostom u Rsovcima prema onoj crkvi Svetog Petra i Pavla. Znači, jedan stub je poprilično oštećen upravo kao posledica ove poplave. Tako da to su neke najbitnije stvari i mi upravo, da tako kažem, pravimo izveštaj i pripremamo dokumentaciju za ono što sledi, a nadamo se to je sanacija ovih i putnih pravaca i Dobro, infrastrukturnih da se objekata. vratim na ova domaćinstva. Vi ćete da uradite sve te popise i narod kako će biti obeštećen ili kako će im To se već pomoći. ne To bih nije mogao da vaša odgovorim stvar, na ali to pitanje, gradska obzirom uprava nema nadležnost za to. ali eto, Jedino osiguranje. mi ćemo, Gde idu kažem, ti to, zapisnici to? zapisnici idu ka štabu za Oni vanredne prosleđuju po sebe ovde. situacije, pa će tako, verovatno, posle već kako će to Možda će biti, država nešto pomoći. pa možda će, vidjet ćemo. Mi se nadamo uvek, Da. nadamo se da i zbog nas, i zbog ovih ljudi koji su stvarno pretrpeli štetu, a i zbog ovih objekata koje sam Tako je. napomenuo.